I ćao svima, dobrodošli u novi klip. Ljudi, u današnjem klipu sam došao na ideju, tj. Došli smo na ideju, Jovan i ja, da očistimo nekako naš auspuh. U milion klipova smo mi sipali, ne znam, i Coca-Cola, i Zero, i običu Coca-Cola, i šta sve nismo sipovali unutra. I nikad posle toga, možda samo jednom smo malo nekako sipali vodu čisto da properemo, jer dok se vozi, trenutno, na primjer, dok se vozi, osjeća se neku plastiku, to jest na kuglice i na gumu neku nešto, na to se nešto osjeća dok se vozi motor. I sad smo došli na ideju da probamo, da imamo šta će da se desi. I šta će se desi da sipimo vodu u auspuh. Znam da će li kažu uništavate motorov, ono sve živo, ali iskreno nama taj motor za to i služi za te neke naše klipove. Tako da smo mi sad rešili da probamo i ovo da imamo šta će se desi. Znači da probamo da sipimo vodu u auspuh, stavili smo ga nekako malo onako da ide uzbrdo, da kad sipimo vodu da ne ode skroz gore, znači do motora, znači ona će da se zaustavi negde dole kod... Ne znam kako se zove ovaj delo, znači dole negdje se zaustavi, neće da ode ovako u cijelu u granu gore, nego će da ostane, tako da, a i pusta negdje dole, tako da moramo što, no, kad brzo sipam, odmah da palim motor, da imamo šta će da se desi. Znači, od se tu on će da pali motor, ja ću sad da napunim auspuh, kad napunim auspuh, Joca pali motor i izbacuje. A sad ono što se čuje, sad ne znam da vi čujete, na prasi čuje, ali na bubicu ne, evo ih djeca tamo što su im dali da se kupaju, po ceo dan su tu, znači ne. Idu si kući uopšte. Ajde mahni, Niđo, ej! Mahnite! To je, znači, ceo dan se oni to kupaju, rekli smo im da može, tako da ono, samo ne znam da šta će da im kažu mame kod kući, jer kako dođu, samo ulazi, nikog ne pitaju može li ne može. Ja prekad sam bio na bazen, ja moram da pitam, prvo smijem da se kupam, nemam pojma kad imam neku ranu, poče da se rana onako razguli, kad, svašta nešto, oni ga upadaju, odmah ne pitaju nikog. Tako da, krećemo da sipamo, sad ću da napunim to i odmah ćemo da palimo da ne bi istekla voda. Ja im samo kažem, pazite, da musim zdaviti banjice kako kuće. Punim ovo. Dosta je, počeo te čaj, pali. Daj ja snim. Ajde. Gas. Coca-Cola, brate. Coca-Cola još izlazi. Znači, to sam baš rekao, nismo ga prali, sipali smo sve i svašta bili, osjeća se na Coca-Colu, na pastu za zubi, na svašta nešto. Sipiš malo. Če ga ugasiš tako, be? Sad je barč. Vajde ću. Gledaj šta je Coca-Cola izašla, be. Ništa, ljudi, to je, znači, znao sam da pošto kad se vozi, miriše na šećer, na ne znam na šta, znači, znao sam da je Coca-Cola morala da ostane. I evo, vidi ste, kad smo sad usipali vodu, mate ne pola litra Coca-Cola izašla, sad ne znam odakle. Tako da, znao sam da to ima mora da se desi. I to je to. Vidjeli ste, prvo, evo sad, Joce, dok je radio motor, sipao je vodu i da nisam dao gas, možda bi se ugasio motor. Ali kad sam dao gas, izbaci to lagano, ljudi ovdje duva kao ludo. Tako da, to je bilo to što tiče ovog klipa. Nadam se da vam se svidio klip i vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!